Sada ćemo se pričom na kratko preseliti na administrativni prelaz sa Južnom srpskom pokrajinom. Srbi na severu Kosova proveli su još jednu neprospavanu noć smenjujući se ispred barikade na administrativnim prelazima i svim važnim putevima koji vode ka centralnoj Srbiji. Noć je protekla mirno. Pripadnici HVOR-a tokom popodneva i sinoć brojčano su povećali svoje prisustvo u južnom delu Kosovske Mitrovice i na administrativnim prelazima Brnjak i Jarinje prema centralnoj Srbiji. Srbi su na to sinoć odgovorili posipanjem dodatnih tona šljunka na barikadu na glavnom mostu na Ibru. Noć su proveli u šatorima koje su postavili na mostu i u blizini svih drugih velikih barikada na severu. Stanje povređenih pre 2 dana na prelazu Jarinju u sukobu s pripadnicima HVOR-a je stabilno i oni su još uvek u Kosovsko-Mitrovačkoj bolnici. Snabdevanje osnovnim životnim namirnicama je dobro, ali se otežano dopremanje artikala široke potrošnje sporednim putevima odražava na cene, pa je sve poskupelo za 10 i više %. A u organizaciji nezavisnih nestranačkih udruženja u Sava centru održan je sabor podrške srpskom narodu na Kosovu i Metohiji, u čemu je već bilo reči u jutarnjem programu. Upravo ovim povodom sa nama Miodrag Kojić iz organizacionog odbora i udruženja Ćirilica. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Ovaj sabor koji su naši gledalci već imali da vide putem našeg programa je zapravo u organizaciji nekoliko udruženja, ako se ne varam, je li tako? Jeste. U pitanju je 8 nezavisnih i nestranačkih udruženja građana. Znači, tu nije bilo politike, nije bilo partije. Tu je bilo Društvo srpskih domaćina, Beogradski forum za svet ravnopravnih, Klub generala i admirala, Udruženje Ćirilica, Savet sabora rasejanja i matice i nekoliko udruženja sa Kosova i Metohije. Oni su činili taj organizacioni odbor koji se postarao da ovo sve prođe ovako kako je prošlo. Sabor je zapravo bio vid podrške narodu koji je trenutno dežuran na barikadama, ali tako i uopšte srpskom narodu na prostoru Kosova i Metohije? Pa jeste, znate, kad smo mi došli na ideju da pravimo taj sabor podrške narodu na Kosovu i Metohiji, mi smo pošli od toga da odgovorimo na pitanje koje se ovde postavilo, da li ovde uopšte u Beogradu ima Srba. Znate da je to bilo aktuelno ovih dana i smatrali smo da treba neko da pokaže da u Beogradu još ima onih koji se tako osjećaju i da na taj način pošaljemo poruku na više načina. Znači, prvo da pošaljemo poruku direktno Srbima na barikadama, da ovde u Beogradu ima onih koji sa njima saosećaju, koji se trude da na neki način njima pomognu. Zatim, nama samima da na neki način pomognemo, da se olakšamo i da pronađemo neku svoju dušu i da pokažemo da postojimo i da smo tu prisutni. Onda smo želeli da pokažemo i neprijateljima da nas ima, kao i da širom sveta da se čuje da ima u Beogradu onih koji misle svojom glavom i koji se ne slažu sa nekim porukama koje idu iz Beograda. Ja bih hteo samo da napomenem da smo dobili i telegram podrške od Dika Martija, švajcarskog poslanika, koji nam je poželeo uspešan rad. Eto, toliko. Sad pre nego što se dotaknemo i onih koraka koji će se sledeći preduzeti, da vidimo šta je bilo na skupu. Evo idu upravo i kadrovi sa skupa koje su naše kolege zabeležile. Ko je bio prisutan, o čemu se govorilo i koliko je taj vid podrške značajan za Srbe na Kosovu? Bili su prisutni mnogi eminentni intelektualci koji su spremni da iznesu svoje mišljenje koje se u mnogo čemu ne slaže sa onim koji je zvaničan stav Beograda. A to je danas jako teško uopšte da se pokaže i da se iskaže. Ja sam zato zahvalan vašoj televiziji koja je spremna da prihvati i da iznese ono što ljudi hoće da kažu, ponekad i ne sa onim što je mišljenje koje prevladava u ovome. Ali koliko, na primjer, znači ovakvi skupovi ljudima koji su sada dole? Pa prvo znači da uopšte neko misli i razmišlja o njima. To je prvo. Drugo, mi ćemo nastaviti dalje neke naše akcije. Šta će biti dalje? Pošto pretpostavljam da se neće sve zadržati na ovome. Pa prvo mi želimo da pokažemo da ima nas koji se ne slažemo i znači tražimo da pregovori o kojima se stalno govori imaju jednu drugu konotaciju. Znači da se pokaže u tim pregovorima, naša vlast treba da pokaže da nećemo pristajati, znači da na ono što se traži dole, a to je da se pristane na
na postavljanje carinskih kosovskih policajaca, to bi automatski značilo prihvatanje situacije. Znači, onda mi možemo govoriti o okupaciji ni o čem drugom. Jer barikade su jedini način Srbima trenutno dole da se izbore za svoja prava. Mogu da iskoristim priliku da vas pitam da li ste u komunikaciji sa njima, šta im trenutno najteže pada? Evo čak čujemo i da su cene veće nego što su bile zbog onemogućenosti bržeg dolaska namirnica i ostalih artikala. Šta im je trenutno najteže s obzirom da evo nekoliko neprospavanih noći je bilo? Ja sam pre nego što sam ušao u vaš studio razgovarao sa Aleksandrom Đikićem, to je poverenik ćirilice za Kosovsku Mitrovicu za Kosovo i Metohiju. On mi je direktno objasnio i napomenuo šta je ono što je najpotrebnije. Znači, pored tih nekih materijalnih stvari kao što su odeća, ogrev i tako da što ćemo mi raditi kao organizacijski odbor, njihov osnovni zahtev oko čega se oni svi slažu je taj da njih Srbija ne napušta. Znači, i da ih mi odavde ne delimo ni po kom osnovu, znači po partijskim osnovama ili po bilo kom drugom osnovu, jer oni pamte 99. godinu, to je rekao jedan od njih i to je mene ovako lično malo i pogodilo. 99. godine maltene ceo svet, znači taj NATO je bio protiv njih dole, a danas kažu, pored celog sveta i velikim delom Srbija je protiv njih. Znači, to oni traže od nas, da budemo uz njih. Da budemo uz njih. Dobro, deklarativne podrške svakako ima, ali bilo bi dobro da ima i konkretne. Vi ćete ići dole, je li tako? Tako je, mi smo se organizovali, mi pratimo situaciju i ako treba i po pozivu mi ćemo odlaziti dole sa našim ljudima da im pomognemo dole na barikadama, ali kažem da nije to suština i ne treba ovaj sabor svesti na to. Znači, oni od nas dole zahtevaju i to je ono što je suština ovoga skupa. Znači, da se ovde u Beogradu ne pristaje na ultimatume koji nam stižu. Znači, to je neka suština. Hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala i vam.